Pozdrav svim ljubiteljima dobre psihologije. Ja se zovem Tanja Šešum i u ovom videu ponovo pričamo o motivaciji. Motivacija je očigledno nešto što me jako zanima u ovom periodu. Neka za sada ostane tajna zbog čega. Možda vam otkrijem u nekim od budućih videa. U svakom slučaju, danas pričamo o motivaciji u kontekstu odugovlačenja ili prokrastinacije. Odugovlačenja ili odlaganja ili neizvršavanja svojih poslova, neophodnih poslova i obaveza. I u kontekstu te priče, pre svega, želim da vam kažem da je to jedan vrlo raširen fenomen, što verovatno mnogi od vas već znaju iz ličnog iskustva. Po nekim istraživanjima ili po nekim istraživačima, možda bi tako preciznije i tačnije reći, 24% ljudskog stanovništva ima ovaj problem. Iskreno da vam kažem, ja mislim da je taj procenat mnogo veći od 24%. Po meni može lako da se kreće u ciframa i do 45%. Posebno sad sa mlađom generacijom, to jest mlađim generacijama koje stasavaju, koje imaju digitalni mozak i zbog toga mislim da je važno da o ovoj temi pričamo. Naravno, ja sam o tome pričala i u ranijim videima, možete da bacite pogled na moju arhivu na mom kanalu, ali u svakom slučaju evo sada jedne drugačije priče, zato što ću da vam pričam o odugovlačenju u kontekstu jednog istraživanja i jednog efekta koji se zove efekat Zeigarnikove. U pitanju je psihološkinja koja je radila istraživanje početkom 20. veka i ona se zvala Bluma Zeigarnikova. I rezultati do kojih je došlo u svojim istraživanjima su pokazali da su bili toliko značajni u stvari da su buduće pokoljenja naučnika rešila da odaju počast tako što su jedan način funkcionisanja našeg mozga nazvali efekat Zeigarnikove. Evo o čemu se u stvari radi. Tek što je diplomirala, mlada Bluma Zeigarnikova je sa svojim mentorom sedela u jednom bečkom kafeu i posmatrali su ponašanje gostiju i konobara. Primetili su jedan zanimljiv fenomen koji je nju inspirisao da sprovede čitav niz različitih eksperimenata koji će, dakle, otkriti jednu specifičnost funkcionisanja ljudskog mozga koji je kasnije dobio naziv efekat Zeigarnikove. A ta specifičnost u ponašanju konobara se sastojala u tome što kada bi gost prvo zatražio od konobara da plati račun, konobar ne bi imao nikakvih problema da se priseti šta je potrebno da naplati, to je šta je gost naručio. Ali kada bi gost prvo platio račun, a posle postavio neko pitanje vezano za svoju narudžbu, konobari su se ponašali kao da doživljavaju neku blagu amneziju, to jest nisu mogli da se prisete onoga što su bez problema mogli da reprodukuju ili da se prisete samo minut, dva ranije. Izgledalo je kao da čin plaćanja računa u konoborovom mozgu ili glavi predstavlja jednu vrstu stavljanja tačke na nešto i kao da se brišu informacije vezane za to. Sad, kako je Zeigarnikova krenula da istražuje ovaj fenomen? Učesnicima u istraživanju je zadala sekvencu ili niz različitih jednostavnih zadataka, da slažu neke kocke, da premeštaju stvari s jednog mesta na drugo, pospremaju i tako dalje. I naravno imale dve grupe. Jedna grupa je obavila te zadatke bez prekidanja, a drugu grupu je
prekinula u jednom trenutku u obavljanju njihovih zadataka. I na kraju je, naravno, posle ih je pustila da to obave. Na kraju je obe grupe ispitivala i njihov zadatak je bio da se sete zadataka koje su obavljali i eventualno po redosledu kojim su ih obavljali. Ono što se pokazalo jeste da grupa koja je prekidala, znači koji su imali u jednom trenutku doživljaj nedovršenog zadataka, da ona bolje pamti koje zadatke su obavljali, mislim, ti učesnici koji su bili u toj grupi, kao da, po ovoj autorki, kao da mozak kada započne neku aktivnost doživi neku vrstu psihičke nervoze, bar tako je ona to nazvala, i kada se ta aktivnost završi, mozak na neki način doživi olakšanje, naše nesvesno odahne i stavi tačku na to. Sve se zaboravlja, da tako kažem, briše. Međutim, ako nas nešto spreči da tu aktivnost završimo, taj nervozni mozak nastavlja da kljuca sve dok ne završimo tu aktivnost. I sad, kakve to veze ima sa temom prokrastinacije, to su odlaganja svojih poslova i obaveza? Većina ljudi koji pati od ove pošasti modernog doba kaže da odlažu najčešće zbog toga što se osjećaju prepravljeni pred veličinom ili količinom posla koji treba obaviti. Znači, uhvati ih na neki način strah od obima tog zadatka. Ali, ako uspeju da ubede sebe da toj aktivnosti priđu na samo nekoliko minuta, 10-ak, 15-ak minuta dnevno, onda 99% njih izjašnjava se ili objašnjava da su sposobni, to je motivisani da tu aktivnost završe. Drugim rečima, taj pristup od samo nekoliko minuta je veoma efikasan način da se pobedi odugovlačenje i pomaže ljudima da se izbore i sa najobimnijim i najtežim i najnapornijim zadacima, ali on takođe predstavlja i jedan praktičan primer primene efekta Zeigarnikove, jer tih nekoliko minuta aktivnosti kojom započnemo neku aktivnost, ali je ne završimo, stvara nervozu u našem mozgu, kako je ona to nazvala, psihičku nervozu, koja nas onda tera da se ne smirimo dok posao ne završimo. Zanimljivo je da je Zeigarnikova sprovela više stotina različitih istraživanja, bila vrlo plodan istraživač, ali je odmah nakon ovog eksperimenta koji sam vam opisala probala da izleči simptome histerične paralize. To vam je kada ljudi bez ikakvih fizičkih razloga dožive paralizu nogu i ne mogu uopšte da se kreću, tako što je nekog glumca obukla u generalsku uniformu i on je imao zadatak da iznenada upadne u prostoriju gde su bili pacijenti sa histeričnom paralizom i da im odsečnim glasom naredi da podhitno ustanu i da mu salutiraju. Dakle, kao što rekoh, ovaj eksperiment nije bio zanimljiv. Nije bio uspešan, iako je bio zanimljiv, daleko od toga da nije bio zanimljiv, ali nije bio uspešan, jer očigledno tim ženama koje su bile pacijentkinje, pošto u periodu o kome govorimo, znači o 1920. Prošlog veka, je li tako,
očigledno ženama muškarac u uniformi nije bio dovoljno veliki autoritet da prebrodi tu blokadu u njihovom mozgu i da pobedi histeričnu paralizu. Ako se vratimo na našu temu i na ovaj njen prvi uspešan eksperiment, to jest na efekat Zegernikove, o nekom sličnom fenomenu možete da čitate i u literaturi koja se tiče gestalt psihoterapije, s tim što se u gestaltu ova tema zove nezavršeni poslovi. Doduše, iskreno ja mislim, nisam 100% sigurna da je prvo mesto gde se ta priča o nezavršenim poslovima pojavila da je bila gestalt psihoterapija. Čak ne znam ni o kom gestalt terapeutu je bilo reči, možda o Persovima, ali koliko mene pamćenje služi, nemojte mi zameriti ako je to dezinformacija, ja sam lično čula o fenomenu nezavršenih poslova dok sam išla na edukaciju iz gestalt psihoterapije. I šta je osnovna tema nezavršenih poslova? Nešto što započnemo pa ne završimo, ne stavimo tačku na to, na primjer fakultet pa ga ne završimo, kurs pa ne završimo, čitanje knjige ili učenje nečega pa ne završimo. Gestalt psihoterapeuti su primetili da posle nekog vremena, to jest kako vreme prolazi kod tih ljudi koji su skloni da ne završavaju poslove, dolazi do neke vrste mentalne, emocionalne, fizičke iscrpljenosti i zamora, to jest oni gube životnu energiju, koncentraciju i pažnju. I taj umor i taj gubitak je potpuno neprimeren njihovim godinama ili vitalnosti ili nekim drugim faktorima. I istražujući, to jest tražeći zajedničke karakteristike kod tih ljudi, gestalt psihoterapeuti su otkrili da su svi oni skloni da puno stvari započinju, a da ništa ne završavaju. I na osnovu toga su zaključili da suštinski nezavršeni poslovi vezuju u psihi određenu količinu energije i pažnje i koncentracije i memorije i zauzimaju je. Kao da čekaju i čuvaju neki prostor da se taj posao završi i tu čuvaju taj prostor za završavanje tog posla. Ali pošto se taj posao nikad ne završava, onda to stoji neiskorišćeno, ali ne može da se koristi za druge stvari i posledice, kao što rekoh, umor, slabljenje koncentracije i pažnje. I njihova preporuka je bila da suštinski čovek, zreo čovek bi trebao da ide kroz život tako što će ili završavati ono što započne ili u potpunosti odustati od nečega što je shvatio da nema smisla da ga završi i više uopšte ne razmišljati na tu temu i ne baviti se time. Tako da vam je to opet ova priča o tome kako mozak reaguje na prekide, određenom vrstom stresa, određenom vrstom nervoze, bez obzira da li su to neki poslovi koje smo krenuli da radimo ili aktivnosti koje smo započeli, a nismo završili, ili je u pitanju neka aktivnost koja nam je prekinuta pa iz nekog razloga je ne završavamo i tako dalje. To je jedan od razloga zašto je za ljude multitasking, po meni, ovo je sad moje lično mišljenje, za neke ljude na duže staze multitasking je psihički iscrpljujući, jer se istovremeno dnevno žonglira sa previše loptica i onda kao posledica toga previše opteretimo, hajde tako da je nazovem RAM memoriju svog mozga.
Znači, generalno nisam protiv multitaskinga, posebno ako je osoba, kako kažem, vešta u tome, ima predispoziciju da to dobro radi, ali ne treba preterivati i u tome. To jest ne treba previše multitaskirati. Nadam se da vam se ova priča dopada. Voljela bih da lajkujete videe, da pritisnete na dugme koje kaže subscribe, da bi vam stizale informacije o novim videima i do sledećeg susreta puno vas pozdravljam.